Dobar dan svima, dobrodošli u još jedno naše jutarnje druženje, nadam se da ste mi svi dobro. Današnja tema jeste tema koja izaziva dosta pažnje, ali s jedne strane koja je vrlo, kako bih rekla, koja je vrlo svakodnevna i mislim da se svi od nas na različite načine srećemo sa sličnim problemom, pogotovo kada pričamo o tome na koji način smo vaspitavani. Često kroz naše jutarnje kafe govorimo o tome koliko je bitno pokazivati emocije, pogotovo u onim momentima kad pričamo o emotivnim odnosima, ali ako pričamo o potiskivanju emocija koje su dugo negde duboko u nama, tu je negde vrlo bitno da shvatimo i način na koji smo vaspitani i okruženje u kom živimo i roditelje kakvi su naši i prosto negde najbitnije je da budu stvari vama kristalno jasne. Ono što je negde, samo da ja isključim nešto drugo što se javlja, dobro je, ono što je negde vrlo bitno u celoj priči jeste potiskivanje emocija na koje smo naučili, koje sa jedne strane smatramo kao potpuno normalno. To je ono, kako, da li ste čuli vi, ajde ako ste muškarci ili ako ste žene, da li su vam rekli, ajde nemoj da plačeš, ko još plače, nije to za plakanje. Kad si ljut i ako te neko povredio, ako je taj neko stariji, ako si mnogo povređen, kad su vam rekli, ma ajde, pusti to, nije sve tako crno, moraš prema starijima da budeš sa puno poštovanja, ne možeš čak ni da kažeš, dobro jutro svima, dobro jutro Ruška, dobro jutro Aleksandra, dobro mi došli. Potiskivanje emocija u tom obliku, naravno sad će mnogi od vas da kažu, ali to nije ništa strašno, šta to? Pričamo o načinu na koji smo vaspitani i kako određene šablone usvajamo kao potpuno normalne. Ako kao mali, kao dete slušate toliko puta, ma ajde nemoj da plačeš, nije vreme za plakanje, to nije toliko ozbiljno, to nije... Naravno da ćete u određenim momentima kad ste dosta stariji, prema većini situacije se ponašati na sličan način. I šta se dešava? Gde ostaju sve te emocije? Da li ste se ikada zapitali gde su sve one suze ako imate dečaka ili ako imate, mislim, ako ste sa mužem, partnerom, svi su oni to čuli u svom detinjstvu kada su im rekli, ajde, nemoj da plačeš, devojčice, samo plaču, nisi ti devojčica, ne možeš za svaku sitnicu da plačeš. Gde su sve te emocije? Da li ste se ikada to zapitali? Sigurna sam da su to čule i mnoge žene. Ajde, budi jaka, nemoj sad da plačeš, to nije za plakanje. Ajde, pala si, razbila si se, nije svak sveta. Gde su sve te emocije? To je nešto što potiče, kako bih rekla, koren je mnogo dublje, ali onda kad dođemo u neke godine, kada stupamo u odnose sa osobama suprotnog pola, istog pola, nije to sad bitno, hoću da kažem, dolazi do onog momenta gde se trudimo da budemo jači, gde se trudimo da i onda kada nam se plače i kad smo ljuti i kada nam je mnogo teško, gde kažemo, ej, skupi snagu, nije to tako teško, ne pokazuj sad emocije, nije sad vreme, možda će taj neko preko puta misliti, evo vidi, sad si kao devojčica ili sad si manje jak, manje slab. I šta se dešava? Da živimo u jednom, kako bih rekla, zamišljenom svetu, gde bi trebali biti dovoljno jaki, gde bi trebali biti dovoljno odlučni, gde bi trebali biti manje emotivni, i onda na kraju kad podvučemo liniju, sve više je mladih žena koje oboljevaju od različitih vrsta kancera, sve više je mladih ljudi koji su potpuno nezadovoljni, sve više je osoba koje ne mogu da nađu partnera, ne mogu da stupe u kvalitetan odnos. Šta nije tu u redu? Jeste ikada razmišljali o tome? I onda svako će se, često se desi da se svako ograniči na svoj mikrosvet, ali ja sam uradio sve, ali ja sam, ne znam, nije do mene. Pričamo o kolektivnom stanju gde živimo u vreme gde nije lako. Definitivno nije lako, ali u vreme gde su vrednosti, moralna načela, pričamo ne vrednosti, ljudske vrednosti, potpuno poremećene.
gde se ceni više onaj ko je bučan, drčan, odsečan i ko nema mnogo poštovanja prema drugim ljudima, prema takvim osobama imamo autoritet, a prema osobama prema koje nas poštuju, pokazuju emocije, koji su u stanju da puste suzu prema nama, ispred nas, njih doživljamo kao, pa oni nisu, oni su slabići. Zašto? Šta je problem sa ženama? Danas, gde se sve više cene, nemojte, ovo pričamo generalno o shvatanju kolektivnog, nemojte se hvatati za jedan pojedinačan primjer, jer uvek naravno da ima izuzetaka, ali zbog čega cenimo sve te koji su tako odlučni, koji su čak sa mnogo manje poštovanja prema vama se ponašaju nego druge osobe koje pokazuju puno više poštovanja, pokazuju i svoje emocije, što je najbitnije. To ne cenimo i ne vrednujemo. Šta je to? To je ono što smo naučili, što sam vam rekla s početka u detinjstvu. Ne plači! Bićeš kao devojčica, ne plači, šta cmizdriš za svaku sitnicu? Ajde sad, budi jaka, budi ovo. I to je ubačeno, to je postalo na nesvesnom nivou nešto što se vrednuje kao dobro. I onda kada pričam u razgovoru sa svojim klijentima, ovdje ću reći pričam sa ženama, pričam o svojim muškarcima, ja njega mnogo volim, on je grub i ume da bude nekada i nasilan, ali on je takav, on ne pokazuje emocije. I mi nalazimo razumevanja za to. Šta to znači? Da poštujemo i podržavamo nekoga koji je nasilan, jer smo našli opravdanje, jer su i nas naučili da je potpuno okej da ne pokazujemo emocije. Zašto ne mogu da se ostvare kvalitetni emotivni odnosi? Iz prostog razloga što svako živi u svom, kako bih rekla, sistemu naučenog i ako se ta dva sistema ne poklope, imamo veliki problem. Ljudi koji su potpuno nisu u skladu sa sobom, jer biće duboko unutra svako traži ljubav. Svako traži pažnju na različite načine, naravno. Prirodno stanje našeg bića je ljubav. Svako stanje. I ako imate u svom okruženju osobu koja je najagresivnija na svetu, koja ne želi ni zagrlja, ne želi... Sve ono najlošije što možete da vidite. Toj osobi je ljubav najpotrebnija. To ne znači da vi trebate da je grlite, cmačete, ljubite, da je govorite da je njoj ljubav potrebna. Ne. Vrlo je bitno da počnemo da govorimo jezikom da ta osoba pored nas može da nas razume. Ali joj je potrebna ljubav. Zato sve ono što smo naučili da je bitno da glumimo, da budemo jaki, snažni, stabilni, da ne pokazujemo emocije jer su emocije odraz slabosti. Najveća zabluda. Najveća. I šta se dešava onda? Dođemo na fakultet, dođemo u srednju školu, napišite mi, molim vas, ako ste imali neko iskustvo takvo. Ja ovdje velikim delom pričam iz svog iskustva, naravno i iz iskustva u radu sa dosta ljudi i prosto svega onoga što sam ja spoznala i ja otkrila o sebi na prvom mestu. Dođemo na fakultet, onda imamo problem sa autoritetima. Jao, pa nam se noge tresu, pa nam se noge oduzimaju, pa ne znam šta se dešava. Jedan period koji je vrlo stresan. Završimo fakultet, udahnemo konačno, onda nađemo na posao, onda ponovo imamo problem, jer taj neko tamo sa strane opet nešto radi na drugačiji način što nas vrlo uznemirava i vrlo nam ne prija. Mi odlučujemo i dalje da ostanemo na tom poslu i nalazimo opravdanje zašto je to dobro. I nikada jasno, glasno ne kažemo svoj stav. To ne znači da trebate da date otkaz i da pobegnete sa posla. Ne, ali ako neko nije u pravu, ako koleginica pored vas, i ako je starija 15 godina od vas, vas malo tretira svaki dan sa kojekakvim pričama ili ne znam ni ja čime, potpuno je u redu da to kažete i da s tome stanete u kraj. Nećete biti ništa kulturniji, vaspitaniji i finiji ukoliko budete ćutali i klimali glavom. I vratili se kući sa težinom u grudima i sve vas stiska, pulsira, proradi vam štitna žlezda,
proradi vam štitna žlezde, imate probleme sa menstrualnim ciklusima, ne daj Bože neko otkrije kancer na dojci i sve ostalo. Da, ovdje pričamo o potiskivanju emocija. Samo o potiskivanju emocija. Jer ako pričamo o emocijama, naravno, ako pričamo o potiskivanju negativnih, mnogo je teže, ali je potpuno isto i sa i potiskivanjem pozitivnih emocija. Ako vi potiskujete nešto što je lijepo i ne delite sa nekim, u sličnom ste problemu. Gdje ostaju sve te emocije? Da li ste se ikada zapitali? Posle jednog radnog dana, evo navodimo primjer posao, ukoliko osjetite stiskanje tu, ukoliko osjetite pritisak u grudima, ukoliko osjetite da vam se creva stežu svakog dana kad idete na posao, šta ćete sa tim? Jel mislite da je to normalno, prirodno stanje? Nikada neću zaboraviti kada mi jedna klijentkinja došla i rekla: nemam velikih problema. To je primjer koji pričam i mislim da je bitno da ga svi vi čujete. Nemam velikih problema. To su, ima tome jedno, dve godine, tri. U suštini je sve skladno. Posao mi je okej. Okay. U suštini je okej okay posao. Samo što već evo posljednje godinu dana se budim sa tim grčem u stomaku svako jutro. I to me stiska i to se penje do ovde pa se vraća. Ali u suštini sve okej. Okay. Ja sam ju pitala, jel vi stvarno mislite da je to prirodno stanje? Prirodno stanje da trebate tako da se osjećate. Jao, Nataša, ja sam mislila da to nije prirodno stanje, to je bio odgovor, ali sam onda pitala svoje drugarice i sve imaju svakog jutra isto. Oj, pade kamera, izvinjavam se, ho, dešava se. I onda sam pitala drugarice, i one sve imaju isti osjećaj. Sve nas isto to stiska, ujutru se budimo, mučnina. Da li vi stvarno mislite da je to normalno? Da li vi stvarno mislite da zaslužujete to? Ako ste dali odgovor sebi u ovom, makar u ovom milisekundu, u ovoj sekundi, odgovor ne, ne zaslužujem to, šta ćete da uradite po tom pitanju? Nekad, izvinite, malo zanemarujem komentare, jer kad pričam, da, samo sekund, pre tri godine sam naletela, draga Neno, dobro nam došli, uvek se, mislim sad sam se nasmijala na ovo, ali znati sami da mi je drago zbog toga, prosto sve se uvek dešava u onom momentu kada je vama potrebno. Bol na fizičkom nivou, kad krene da vas stiska tu, kad krene glava da vam pulsira, kad se budite s težinom u grudima, kad vas boli stomak, ne možete da udahnete, kad prestanete da jedete, jer više ne možete ni da jedete. Sa širenjem svesti, sa radom na sebi, počnete da doživljavate kao nešto najdragocenije. Nešto najbolje na ovom svetu što može da vam se desi. Ali znate zašto? Jer vam telo jasno govori i šalje znake i vrišti, zapomaže. Promeni nešto, uradi nešto. Ne može više ovako. A onda, s druge strane, ako vi kažete, ma dobro, sve drugarice osjećaju isto, neka boli, šta sad ja da radim, sa tim osjećajem koji tako stiska, pritiska, boli, posle godinu dana kreću anksioznost, ruke da se tresu i sve ostalo što ide. Blaži oblici depresije. Ako potiskujete još malo duže, znate šta sledi. Opomena tela da sad više stvarno ne može, da imate ono u rukama šansu, biraj, to ćete da promijenite sada, ili, moram da kažem, ili ćete umreti na taj način. To je ono što nam je lakše da krivimo nekog drugog. I znam da je lakše, mnogo je lakše reći, ej, ajde. Evo, ajde, daću najbanalniju stvar, nećemo da pričamo o kanceru i ozbiljnijim stvarima. Ukočila sam se, ne znam, ne, čekajte, dajte vam dam primjer koji može biti, da, stiska me već 10 dana tu.
odem kod lekara, lekar da lekove, ništa se ne dešava. Odem na neke analize, opet se ništa dešava. Odem, ajde ja da snimim šta tu treba da se snimi, opet sve je u redu. Onda to krene da stiska, pa se ukočim, pa vamo, ma ko zna šta je, možda je promaja, ma možda je ovo, ma možda je ono, da li sam nešto, ne znam. I onda se desi, naleti neko na video, neko sasvim slučajno dođe do mene ili šta već, onda ja samo volim da vas pitam šta niste rekli, šta to čuvate duboko u sebi. Pa vas tu stiska. Šta je to, koje su to informacije koje ne možete da obradite? Šta je to što čuvate i nećete da dozvolite da izađe ili da kažete nekome? I tad se desi suza. I tad dolazi do onog pražnjenja koje je početno, koje je jedno od najbitnijih, prosto oslobađanje. Ali kad pričamo o bolesti kao bolesti, meni lepo zvuči da vam kažem, ukoliko se opredelite za potiskivanje emocija, to vam je siguran put ka bolesti. Znači, to je jedino izvesno. Meni to mnogo lepo nekako i zvuči. Jer je to tako. I onda, kad se desi, odete, kod, ne daj Bože, kod lekara. Da, sad da vas pitam nešto, ajde molim vas napišite, da li ste ikada razmišljali zašto žene, pričam samo za žene, ali me zanima i mišljenje muškaraca, zašto žene oboljevaju najčešće od raka grlića materice, kancera dojki, grlić materice i dojke su osnovna razlika između muškarca i žene. Znači, prosto osnovna razlika. Zašto? Zašto najveći broj žena oboljeva od kancera tih delova, tih organa tela, koji su suštinska razlika između muškarca i žene? Što se ne dešava ženama često na želucu, na jetri, na... Ne znam. Zbog čega? Zašto baš na tim organima? To je nešto što uzimamo zdravo za gotovo, ali kad malo bolje analizirate, ako imate primjer u okruženju, postoji razlog zašto je baš tu. Ako pričamo, da ne bi išla u detalje, jer prosto nisam lekar, niti je to cilj ove teme, suština je da pričamo o tome koje su, koji je način našeg funkcionisanja i naša suština kad dođemo do takve tegobe, često budu potisnute emocije vezane za ženstvenost i osjećanja. Često osobe, nije 100% naravno slučaj, ali najveći broj, ukoliko sad analizirate, ako znate neku osobu koja ima kancer dojke, problem sa autoritetom, emocije koje se nisu puštene, dosta toga je potisnuto. Često, najčešće je reč o odnosu sa partnerima, gde naravno bude vezano i za roditelje. Pogotovo za očeve ili za majke ukoliko je dominantna ta druga crta. To je ono, tu se kosimo sa našom suštinom i našim ono, bivstvovanjem na ovoj planeti gde vi osetite, vaše biće osjeti da je vaša uloga jedno, a vi se opredelite da potiskujete emocije, da dozvolite da vas neko maltretira, da ne pokazujete emocije jer su vas naučili da je potpuno okej da ne pokazujete emocije, jer ćete biti više... Kako bih rekla, više onako odlučna žena koja zna šta hoće. Ne. To je ono što je suština gde moramo da se vratimo i ako pričamo, sljedeća tema će biti isključivo i samo o ženstvenosti. Kad pričam ženstvenosti, ne mislim da li ste namazali lak za nokte, našminkali se ili ne. Ženskoj energiji koju mi svesno odbacujemo i doživljavamo je kao nešto što je slabo, i u tom procesu naše biće pati, a mi to radimo sami sebi. Opravdavamo se time da ćemo se možda nekome drugom više dopasti ili šta već. Ako je muškarac sa ženom, njemu ne treba muškarac. Zašto mi onda to radimo? Zbog čega potiskujemo emocije? Šta imate od toga ako ih potisnete? Naravno da su ukorenjeni u strahovi, naravno da su ukorenjeni u strah od nepoznatog kako će neko reagovati jer nismo naučili. Ali ono što je suština ovog videa i o čemu mi pričamo i ovaj video možda jeste malo onako zbiljniji,
je da sve ono što potisnete, sve ono što ne kažete, sve ono što ne pustite da izađe napolje, ostaje u vama. Sva tuga, bes, ljutnja, razočarenje, ostaje u vama. I šta će se desiti sa tim jednog dana? Ako vi živite i dalje 40 godina i dalje skupljate, naravno da mora da izađe na određeno, mora da se manifestuje negde, jer će telo uvek sarađivati sa vama. Telo će vas uvek slepo pratiti. Uvek. Ono će skupljati onoliko koliko vi želite da skupljate. Ali će vam u jednom momentu preuzeti odgovornost i reći, ali ne, evo ovde se skupilo i više ne može. Šta ćeš sad da uradiš? Mnogi od, ja znam veliki broj ljudi koji su preuzeli odgovornost u svoje ruke i rekli, evo ovako više ne može, ja sada menjam sve što treba da se promeni. Ali mnogo je i onih koji će reći, jao, jadna ja, zašto baš meni, ali ja sam ceo život sve davala, ja sam sve radila za druge, ja nisam bila sebična. Ovde nije reč o drugima. Ovde nije reč o tome šta ste radili za druge. Mene to ne zanima. Mene zanima šta ste uradili za vas. Da li ste u tih prethodnih 35 godina davanja drugim, žrtvovanje za druge, sve za mamu, sve za tatu, sve za decu, sve za porodicu, bliske prijatelje, familiju. Gde ste tu vi? Vas, vaše telo, vaš organ, vaša dojka, grlić materice, neće pitati da li su zadovoljni baba, tetka, strina. Neće vas pitati ni da li je zadovoljno vaše dete. Ali ukoliko ste potisnili sve što ste trebali, sve što ste mogli da potisnete, i prema sebi se ponašali na jedan krajnje neodgovoran način, misleći da radite nešto vrlo dobro jer ste tu za sve u okruženju, tada nastupa ono što možete da razumete. Ja kažem o emocijama kad je reč. Telo je savršen sistem koji funkcioniše onako kako se mi ponašamo prema njemu. Koliko ga cenite, kad pričam telo, ne mislim samo na fizičko, pričam i na emotivno i mentalno i energetsko stanje i sve zajedno. Ono što ste vi, vaš osjećaj unutra, ono kako izgledate s polja, sve to zajedno što vidite, to ste vi. Samo od vas zavisi koliko ćete biti srećni, zadovoljni, nasmejani, mirni, ispunjeni. To samo od vas zavisi. Jer ako radite 20 godina sve za porodicu, sve ja, sve od sebe ja dajem, ne idem ni ovde ni onde, žrtvujem se, dajem. To nije, kako bih rekla, na kraju ćete vi biti ti koji imaju problem. Ne vaša porodica. I često se dešava da tada kad vi to kažete i saopštite posle 30 godina, vaši najbliži vam kažu, ali mi to nismo tražili, to si ti sama izabrala, mi mislimo da ti uživaš u tome. I šta ćemo onda? E da, i onda obrnemo ponovo krug i kažemo, ali mene oni ne razumeju, ali ovo. I opet imate problem s nekim drugim. Gde ste tu vi? To je pitanje ono koje je ključno. I to je pitanje koje jeste, po mom mišljenju, suština ovog života u kom gde zajedno delimo ovu stvarnost, čim ste tu i slušate ovaj video. Šta je vaša suština? Jeste se ikada zapitali? Šta je vaša suština? Koja je vaša uloga na ovoj planeti Zemlji? Ste dali sebi odgovor na to pitanje? Meni ne morate. Mislim, ko želi može da napiše, ali meni ne morate da date taj odgovor. Bitno je da ga date sebi. I zato ovaj video jeste video koji bi trebao makar da vas pokrene, ako ništa drugo. Da razmišljate o tome i da preuzmete odgovornost o kojoj pričam. Ne znam koliko bez toga nema, kako bih rekla, nema koraka napred. Dok ne preuzmete odgovornost za to što se dešava vama u vašem životu, ste samo vi odgovorni i niko drugi.
Ako ste srećni, zadovoljni, ako je sve divno, sjajno, krasno, ako osetite ujutru da se budite sa ushićenjem i radosti, ja vam čestitam jer ste za to vi odgovorni. Jer ste do toga vi došli, to vam niko nije dao, to ne pada sa neba. To znači da ste na pravom putu. Ali ako vas stiska ovde, ako vas pritiska, ako vas boli, ako budite se ujutru i pomislite još jedan dan, šta ćete sa time da uradite? U ovom videu sada, za ovih ne znam ni koliko traje, odgovor, pa ništa, ne znam, nemam rešenje, ne postoji. Ovde, sa mnom, oči u oči, to ne postoji. Možda s nekim drugim, kada nađete nekoga drugo da razgovarate, pa će vam neko reći, jao, da, jadna, stvarno, baš ti je teško. Ali, ovde ne. I zato negde mi je samo cilj da makar počnete da razmišljate o tome i da niko ništa nije dobio što mu je palo s neba, rođen pod srećnom zvezdom. Ne, sve je to stvar zasluga, odnosa, vašeg funkcionisanja u ovom, u našoj realnosti zajedničkoj. Zato, u ime emocija koje su tu da bi se delile, bile one dobre, loše, više pozitivne, manje pozitivne. Vodite računa o sebi. Emocije trebate da pustite zbog sebe, ne, ni zbog koga drugog. One emocije koje ne pustite, ako potiskujete u odnosu sa roditeljima, ukoliko ima dosta stvari zbog kojih ste ljuti, neraspoloženi, gde su vas povredili, da li su roditelji, prijatelji, partneri, bivši, ne znam, kogod. Vrlo je bitno da nađete način da se toga oslobodite. Postoji dosta stvari o kojima ja pričam sada o svesnom. Ima tu ceo paket koji je na nesvesnom, gde mi određene stvari mislimo da smo prevazišli, jer smo ih na racionalnom nivou obradili dovoljno i da mislimo da je to savladano. Postoji emocije vezane za to. Gde su one? Ja samo volim da pitam sve dame, gde su one suze iz srednje škole? Ajde, ja sad dajem srednje škole, možda osnovne, ne znam. Kada ste bili zaljubljeni u nekoga, taj neko vas nije ni pogledao, pa sve one suze i ona tuga koju ste osetili. Gde su? Koji ste se trudili da sakrijete, da niko ne vidi. A gde je i sve ono što se dešavalo u posljednjih 5 godina? Što smo se trudili da sakrijemo i da drugi ne vide koliko nam je teško, da bi delovali drugima da je sve okej. Nemojte to raditi sebi. Nije niko to zaslužio. Zato se negde trudite da sebi olakšate i da napravite sebi ovaj život, ono što možete vi sami da uradite, da sprovedete u delo da bi vama bilo lakše, a što ne možete sami, pozovite nekoga za pomoć. Mislim, tu nema filozofije mnogo. Ali budite sigurni da sve ono što osetite duboko unutra, to je odraz i ogledalo samo vas samih. Nikoga drugog. I niko drugi nije kriv. Želim vam svima divan dan. Nadam se da ste uživali. Nadam se da ste uživali uz ovu temu. Iz prostog razloga što mislim da je mnogo korisna, pogotovo za ljudi koji se prvi put nađu na mom YouTube kanalu ili uživo da su pili našu jutarnju kafu. Podelite ovaj video ako možete. Pošaljite u poruci prijatelju kome znate da možete da pomognete. Da mu pošaljete prosto reči samo o preuzimanju odgovornosti. Šta mi možemo da uradimo u ovom momentu da bi ovo naše okruženje u kom živimo, naše društvo u kom živimo, učinili makar malo boljim. Hvala vam svima što ste bili tu i vidimo se već u utorak sa novom temom. Moramo da pričamo o ženstvenosti, pogotovo za moje drage dame koje prate moje jutarnje kafe. Šaljem vam najljepši pozdrav i vidimo se već u utorak.